su na dnevnom redu zasedanja Skupštine dva medicinska zakona. Volela bih da mogu da kažem da su to zakon o zdravstvenoj zaštiti i zakon o zdravstvenom obrazovanju, osiguranju, ali nažalost ne mogu to da kažem. Bilo bi logično da su ova dva zakona, koja su krovna i izuzetno važna za funkcionisanje našeg zdravstvenog sistema i koja su prošla javnu raspravu još krajem prošle i početkom ove godine, danas na dnevnom redu. Međutim, oni nisu čak ušli ni u skupštinsku proceduru. Umesto toga, mi danas na dnevnom redu imamo zakon o medicinskim sredstvima i zakon o izmenama i dopunama zakona o medicinskoj evidenciji i dokumentaciji, koji treba da donesu neke promene, ali mnogo manje hitnije i bitnije nego što je to reč o ova druga dva zakona koja iz nepoznatog razloga nikako ne ulaze u skupštinsku proceduru. Poslanička grupa Dosta je bilo smatra da ova dva zakona koja danas imamo na programu su izuzetno loše kvaliteta i da ih treba povući iz skupštinske procedure, doraditi, jer oni su nedorečeni, prosto nedovršeni, pošto nisu toliko hitni, možemo sebi da dozvolimo da ih bolje uredimo pre nego što dođu pred poslanike. Zakon o medicinskim sredstvima, ako se donese u ovom obliku u kojem je ušao u Skupštinu, uneće veliku zabunu u funkcionisanje na polju zdravstva kada je reč o lekovima i medicinskim sredstvima. Mi danas na snazi imamo zakon o lekovima i medicinskim sredstvima. Ako usvojimo ovaj zakon o medicinskim sredstvima, ideja je da pola trenutnog zakona prestane da važi, a pola ostane da važi i da se napravi jedna potpuna nepotrebna papazjanija i rizik za konfuziju u praksi prilikom primene zakona. Potpuno je nejasno zašto predlagač zakona paralelno sa zakonom o medicinskim sredstvima nije u skupštinsku proceduru poslao i predlog novog zakona o lekovima, pa da istovremeno usvojimo oba zakona i da onda trenutno važeći u celosti prestane da važi. Kada je reč o zakonu o medicinskoj evidenciji i dokumentaciji, taj zakon plače za celovitim promenama i izmenama. U njemu postoji mnogo oblasti koje su nedovoljno dobro uređene, na koje Poverenik za zaštitu podataka o ličnosti upozorava i apeluje godinama da se izmene. Od brda tih preporuka usvojena je jedna i nama dolazi u Skupštinu zahtev da izmenimo jednu jedinu odredbu. Ovo je bila prilika da se uredi kompletan ovaj zakon kada je reč o zaštiti podataka o ličnosti. Međutim, Ministarstvo zdravlja je propustilo i ovu priliku da to uradi i umesto toga dobili smo jedno minijaturno rešenje jednog jedinog problema koji sam po sebi neće rešiti ceo veliki problem, jer osnovni problem je što nije zakonom uređena svrha ovako obimne obrade podataka i time se rizikuje da dođe do zloupotreba i do curenja informacija o zdravstvenim podacima građana iz tog velikog uspostavljenog jedinstvenog sistema IZIS. Kao što znate, takvih zloupotreba je već bilo. Ovom izmenom koja se unosi neće se sprečiti da u budućnosti ponovo dođe do slične zloupotrebe. Ako imate nekih pitanja. Ja nisam bila u sali, ne znam o čemu pričate. Evo, izvolite.
Malo pre se dogodilo ono što se inače dešava u sali. Verovatno je pažnja predsednice Skupštine Maje Gojković malo popustila, pa je onda pomislila da je predlog koji treba da se stavi na dnevni red dolazi iz redova vladajuće većine. Međutim, bio je u pitanju predlog poslaničke grupe Dosta je bilo i ona je po starom dobrom običaju pritisla zvonce. Kada u stvari poslanici vladajuće većine u stvari glasaju, ne slušajući takođe o čemu se radi, odnosno šta je ovom prilikom trebalo da se stavi na dnevni red. Tako da je ona morala da nađe neko rešenje kako taj predlog jel ne bi došao na dnevni red Skupštine i onda je ono što uvek radi, u stvari izmislila da nešto nije u redu sa sistemom e-parlamenta i zatražila da ponovimo ubacivanje kartica, odnosno da se ponovo prijavimo za kvorum. Dakle, ništa manje nismo očekivali, to je samo jedno u nizu njenih manipulacija sa sistemom e-parlamenta. I drugi put, eto, neverovatno, iako su poslanici bi trebalo jel da slušaju pažljivo šta se stavlja na dnevni red, nisu glasali, jer nije bilo zvonce. Tako je, da, da. Pa to je predlog zakona da se izmeni sastav Republičke izborne komisije, odnosno kako treba da se, predlagač zakona trenutno nije ovde, pa da bi vam dao detaljnije informacije, ali to je. A došao je, izvinjavam se. Evo, pridružio nam se, pa možete i da čujete od njega o čemu se. Evo, moment. Izgovori, veze nema sa stvarnim stanjem stvari. Njima treba neki izgovor da raspišu izbore. Zato što u Beogradu izbore gube. Ako imamo samo beogradske izbore, vladajuća većina gubi izbore. Oni se nadaju da će loš rezultat u Beogradu amortizovati ukoliko paralelno imaju i parlamentarne izbore. I sad im treba izgovor kako, zbog čega na svake dve godine, praktično svake godine imamo neke izbore, i onda izmišljaju svašta. Znači, apsolutno ne bih uzimala za ozbiljno to što priča premijerka. To je sve u cilju nalaženja izgovora pred biračima da opet nakon godinu i po dve dana ponovo imamo vanredne parlamentarne izbore. Pa učestvuje. Pa mislim...